jedan od pripadnika policije je skočio na mene kad sam ležao na zemlji, izbio mi disanje, nisam mogao da dišem. Bolovi, nenormalni, znači, izbezumljen smo stali tamo. Trojica tinejdžera iz Bajine Bašte verovatno će ceo život pamtiti nemili susret sa policijom koja ih je ni krive ni dužne pretukla nakon pucnjave u Užicu i potrage za napadačima. Iskočili su, počeli su repetirati puške, znači stvarno ludilo što se tiče toga. Pištolje, jedan pripadnik policije se popuo na kola, počeo da lupa, izlazite napolje, dižite ruke. Ja kada sam izašao napolje sa podignutim rukama, dobio sam udarac u glavu sa pištoljem, držkom od pištolja. Mako sam pao u nesvest tu, dok nisu počeli da skaču po nama. Oni samo pred nas jednostavno izletali tako s kolima i samo počeli s deru. Čuo sam kada su rekli i to su oni. I samo za to je s kola, nisi stigao da ugasim kola, oni su ugasili kola. Nisi stigao da pojas nadvežem, leva ruka mi je zagađena pojasu i oni vuku, sam ja sam rekao polako pojas, ništa, on samo vuče. Da smo je oborili na pod, pa sam udario bradom, raskvario se. I samo postaje pitanje što god kažeš, te samo ne laži i samo dobijat udarci. Psovke, teranje na priznanje nečega što nisu uradili, repetiranje oružja, pa tek onda legitimisanje. Kada su policajci shvatili da su pogrešili, usledilo je znamo mi vas, vi ste dobri i izvinjenje. I napadnuti dečaci znaju njih, a jedan od njihovih očeva radi u Užičkom zatvoru. Nisam mogao pomisliti u životu da ću doći u, da kažem, konflikt sa kolegama zbog neke gluposti koje nije krivica moja, nije moje dece. Mislim, ogorčen sam. Nažalost, svi ti ljudi mene poznaju. Načelnik Užičke policije je zvao da pita kako su deca. Iz Bajine Bašte policajac koji je tražio lekarsku dokumentaciju. A na pitanje oca zašto da šalje njemu kada je on učesnik incidenta, dobio odgovor. Kad ih dripci tuku po ulici, to ništa. A kad policija malo interveniše, vi to dižete na ne znam koji nivo. Roditelji se u neverici pitaju čemu li se nadaju ti policajci, jer i sami imaju decu. Jadi tuga. Kad pogledamo ovu decu ovde okolo, da se moglo svakome to desiti. Sramota. Očekuješ dete da dođe kući, da nalaziš ga u bolnici krvavo. Mi smo tražili odgovor policije, ali ga do danas nismo dobili. Uz lekarsku dokumentaciju roditelji podnose krivične prijave i traže da policajci koji su krivi za prebijanje nevine dece za to i odgovaraju. Snežana Osović, Televizija Nova, Bajina Bašta.